Ne zna šta hoće. Ljubomorne scene i svađe između Maje Marinković i Marka Njuševića sve su gore iz dana u dana. Marinkovićeva se nije libila da napravi Janjušu još jednu ljubomornu scenu zbog Ane Korać, zbog čega ju je on izvređao. Nakon žestoke svađe tokom emisije gledanje snimaka, Maja se izvinjavala ljubavniku, on nije želeo ni da čuje, već je ponovo spominje u superlativu svoju suprugu Enu. Branim te od svih, a ti me daviš, provociraš, danas govoriš da ćeš da se baviš sa mnom. Ne mogu da verujem da me neko toliko ponizi kada samo želim da se našalim sa nekim. Ne mogu da verujem da sam dozvolio nekome da me na ovaj način blamira, govorio je Janjuš. Dobro, Janjuš, upravo si, okej, spusti malo loptu, ponavljala je Maja. Ti ispričaš budalaštinu, a onda posle mi zameraš da ti govorim da si neko ko koristi supstance, kuneš mi se da me voliš, istakao je Janjušević. Ja tebe volim, šta da radim, volim te, isticala je Marinkovićeva. Ostala si mi samo ti, pitaju me za planove, sa ovakvim tvojim ponašanjem ne dolazi u obzir. Ja ću da popričam sa Takijem kada izađem odavde. Nebitno bili mi zajedno, samo da on i ja popričamo, govorio je ljutito košarkaš. Izvini Janjuše, molim te, ponavljala je zadrugarka. Ne interesuje me, samo želim da vidim Enu i da ju se izvinim, govorio je on.